Dobroveče, Željko. Koje je vaše omiljeno mesto u kom volite da provodite vreme? Zadnjih godina kuća. Da li volite vaš rukopis? Pa lično ga ne volim. Dobro. Kojom rukom pišete? Desnom. Kada ste poslednji put zaplakali? Pre neki dan. Šta najviše volite kod sebe? Wow, to ne znam. Dobro. Ne znam. Ko vam nedostaje? Trenutno odmor. Dobro. Da. Crvena ili plava? Plava. Optimista ili pesimista? Optimista. Jay ili Šaban? Pa meni lično Jay. Dobro. Ko vam je bila simpatija od javnih ličnosti kada ste bili mali? Bilo ih je više. Ajde, dajte neko. Bilo je Brooke Shields, bilo je Sophie Marceau. Dosta ti je to. Dosta ti je to. Prvi kućni ljubimac? Prvi kućni ljubimac. Kuče. Dobro. Da li volite da kuvate? I znam. Dobro. I volim i znam. Šta najviše volite kod ćerke Sofije? Jedna stvar. Što je svoja nekako. Da. Ko vam je bio najveća konkurencija na početku karijere? Niko. Dobro. U kojim godinama ste bili najsrećniji? Uf. U 30. Dobili ste lepu vest. Koga prvog zovete da obavestite? Pa ne znam. Voleo bih da ono kao imam grupu neku, pa da svi istovremeno. Pa onaj ko mi prvi, ono po azbučnom redu, nemam pojma. Šta prvo primećujete kod ljudi? Pa nemam pojma. Šta znam ono. Pa ja zapažam svašta, mislim, ono, od ponašanja do pojave, tako da ne znam šta je prvo, sve pomalo. Koja biste bili životinja? Tiga. Zagrljaj ili poljubac? Zagrljaj. Stepenica ili lift? Lift. Kafa ili čaj? Kafa. Da je vaš život pesma, koja bi to numera bila? Šta da je? Da je vaš život pesma, koja bi to numera bila? Wow! Wow! Čoveč. Ajde, ajde. Šta sad da ti kažem? Dajte neku pesmu. Znam ih milion, ne znam sad šta bi strpao u pesmu je. Nešto što je trenutno pisao, ajde, ne mora ceo život. Sad nešto, u poslednje vreme. Daj nešto, šta? Naprimer. Pa ne znam, vi znate najbolje. Pa ima ih milion, evo. Dobro, nema veze. Ajde, ako se setite do kraja, još malo imamo do kraja. Pojma. Dobro, koju super moć... Gori more! Gori more! Koju biste super moć voljeli da imate? Da letim. Koji je vaš skriveni talenat? Skriveni talenat? Pa ne znam, ja sam ih sve nekako otkrio. Dalje, skriveni... Ništa više nije skriveno. Da, možda znam da glumim. Koji vam je jutarnji ritual? Rastezanje. Da se snima film po vašem životu, koga biste voljeli da vas glumi? Brad Pitta. Omiljena doba dana? Noć. Vesna Zmijanac ili Nikolija? Pa Vesna. Ko na grani jabuka ili oče puna tuge? Teško pitanje. Dobro. Ko bi mi bio omiljeni iz prve sezone šoa Tvoje lice zvuči poznato? I to je teško pitanje, pošto ih sve volim. Dobro. More ili planina? More. Pas ili mačka? Pas. Volite li da rizikujete? Ponekad. Tih ili prle? Tihi. Omiljeni glumac? Leo DiCaprio, ajde. I za kraj, bez čega ne možete da živite? Pojebimo. Bez vazduha, to sam teo da kažem, ali ajde, to je ono, kliše je. Znaš, bez klime ovih dana, bez promaje, bez ventilatora. Znaš, šta ja znam, ima svašta nečeg zbog čega ne bude živim. Idem na more, bre, sutra, ljudi, pustite me. Hvala.